Dobrodošli na domaći recepti net. U današnjem videu pripremamo grandissimo tortu. Prvo ćemo pripremati kore, a za kore su nam potrebna jaja, hladna voda, brašno, kakao, šećer, prašak za pecivo i pečeni mleveni lešnici. Naravno, kao i uvek, spisak sastojaka možete pronaći ispod videa. Za jednu koru potrebno je da razdvojimo 4 belanca od žumanaca. Žumanca ovako odvajate u jednu malo veću posudu. Sada ćemo ova belanca uz dodavanje šećera, 5 kašika šećera, umutiti. Pošto su nam se belanca dobro umutila, dodajemo 50 ml vode. To možete da uradite onako otprilike. Ja imam ovde već odmereno 200 ml za sve 4 kore, pa pošto nemam taj dozer od 50 ml, ja to otprilike sipam. Samo nemojte preterati. Dodajemo 2 kašike kakaa. Jednu kašiku brašna, jednu ravnu kašičicu praška za pecivo, ovo je kod mene nešto malo manja, pa da ne pomislite da sam stavila punu, pola kesice ili 5 grama. I dodajemo još 4 kašike pečenih mlevenih ili ovako blendiranih lešnika. Sad ćemo to sve zajedno sjediniti žicom. Dok ovo radimo, naravno rerna nam se zagreva na 180 stepeni. Masa za koru je gotova. Uzimamo pleh, jedan. Dimenzija 35 x 25 cm i ovu cijelu masu istresamo. Vidite već da sam stavila papir za pečenje. Pošto razvučemo koru, nosimo je da se peče. Vreme pečenja ću tačno da izmerim, pa ću posle da vam kažem, ali uglavnom to je oko 15 minuta. Mislim i sad zavisno od vaše rerne. I dok se peče prva kora, ponavljamo postupak isto ovako mućenja i pečemo 4 ovakve korice. Dimenzije pleha, opet da ponovim, su 35 x 25 cm, ali dno. Lupimo da nam izađe višak vazduha i nosimo da se peče. Kora nam se ispekla, pekli smo je 15 minuta, baš kako sam i rekla. Ovaj postupak ponavljamo još 3 puta da dobijemo 4 korice. Dok nam se priprema 4. kora, mi ćemo skuvati fil. Za fil su nam potrebna preostala žumanca, gustin, nišesta ili skrob, brašno, šećer i 1,5 litra mleka. Ovdje sam ja već stavila litru mleka i žumancima dodajemo 5 kašika gustina, 10 kašika brašna i 12 kašika šećera ili po ukusu. Malo to promešamo, pa nalivamo preostalo mleko. Nećemo naliti sve. I ovu masu izmutimo da nema grudvica. Ovaj ostatak mleka istresemo u šerpu i čekamo da provri. Pošto nam je mleko provrilo, zakuvavamo prethodno umućena žumanca.
Ovu ćemo sada masu mešati sve dok nam se fino ne zgusne. Sad malo smanjite vatru kako vam fil ne bi zagoreo. Pošto nam se fil skuvao, skidamo ga sa vatre, promešamo još jednom i preko stavljamo foliju ili neku čistu kesu. I ostavljamo ga da se ohladi. Maslac vadimo iz frižidera i ostavljamo ga na sobnoj temperaturi kako bi nam otpustio. Ukoliko želite da vam se malo brže ohladi fil, možete ga istresti u neku posudu ili dok bude mlak ili topao da ga stavite u frižider. Pošto nam se fil ohladio, skidamo kesu i dodajemo maslac. Sad ja, pošto ne smijem da mutim u ovoj šerpi, ja ću prebaciti u drugu, vi ne morate. Da sam kuvala fil u nekoj drugoj šerpi, ja bi to sve radila u njoj. Malo ćemo mikserom ovaj fil onako da razbijemo. Zatim dodajemo maslac. Omekšali maslac možete da dodate ovako direktno u fil. Ukoliko se odlučite da stavljate margarin, onda ga prvo morate umutiti, pa margarinu dodavati postepeno ovaj ohlađeni fil. Maslaca dodajemo 375 grama. I opet sve mutimo. Pošto smo umutili, malo ovako rasklonimo sad to sve i uzmemo 2 posude. Sva sam se umazala. I fil delimo. Fil delimo na 3 dela. Otprilike da budu sad tu približno jednaki. Aj sad kao to je to. Pa ćemo u jedan dodavati prethodno otopljenu čokoladu. Čokoladu sam otapala u mikrotalasnoj na odleđavanju. Povremeno sam proveravala dok se nije otopilo. Tu posebno vodite računa da vam ne bi čokolada zagorela. U drugi deo dodajemo 50 grama seckane čokolade i 100 grama pečenih mlevenih lešnika. A u treći deo dodajemo kašičicu ili 2 Nescafe koju ćemo razmutiti u malo tople vode. Ukoliko pravite neku dečiju verziju, možete u ovaj beli deo da dodate i belu čokoladu ili beli eurokrem. I sad ćemo sva 3 umutiti. Još malo to lopaticom sa ivice ovako poskidate, promešate i ovaj fil nam je gotov. I on je gotov. Ostalo je još da umutimo pola litra slatke pavlake. Ove viljuškice uopšte ne morate da menjate. Završili smo filove, ostalo je još da tortu nafilujemo. Pripremili smo sad ovde sve kore i sve filove, da nam bude sve na dohvat ruke i krećemo sa filovanjem. Stavili smo prvu koru na tacnu i stavljamo ceo ovaj čokoladni fil
Kod filovanja torti uvek vodite računa da kad imate ovako više različitih filova, da vam dole bude fil koji je najčvršći. Na čokoladu stavljamo sloj slatke pavlake. Ukoliko vam se ova slatka pavlaka stvrdne, a očito da se desi kad ona malo duže stoji, slobodno uspite malo mleka unutra i umutite ponovo. Malo izravnate. Pa stavljamo drugi fil. Preko opet slatka pavlaka. Sljedeća kora. Pazite, kore su dosta mekane. I nanosimo treći fil. Ova torta je dosta čvrsta, pa može da ide pod fondan. I ostatak slatke pavlake. I došli smo do kraja. Torta je gotova. Ostalo je još da je dekorišemo po želji. Preporučujemo od gore glazuru od čokolade i hlađenje. Torta nam je gotova, nosimo je na hlađenje. Naša torta je poslužena, prijatno!